Deca u saobraćaju najčešće su u ulozi pešaka i biciklista, a ovo svakako jesu najugroženije kategorije. Kada se uzme u obzir da je reč o mladim, nedovoljno svesnim ljudima o svemu što može da im se desi na ulici, zbog samo sekunda nepažnje, jasno je da su deca i mladi veoma ugroženi i u opasnosti u saobraćaju. Pa dakle, osnovcima, kada su u pitanju osnovci, svakako oni su ti koji još uvek sedaju na bicikli, sami ne obraćaju pažnju, igraju se sa loptom na dozvoljenim i nedozvoljenim mestima, lopta ode na ulicu, pretrčavanje svakako. Dakle, samim tim imali smo priliku da kroz jedan projekat preko, sa postavljanjem poligona njima mi prikažemo pravilan prelazak preko pešačkog prelaza na raskrsnicama koje su semaforisane, na raskrsnicama koje nisu semaforisane, potom gde je dozvoljeno prelaziti kolovoz, gde nije dozvoljeno prelaziti kolovoz, takođe igranje lopte, gde je dozvoljeno, a gde nije. Kada je reč o nešto starijoj deci, ona uglavnom znaju osnovna pravila u saobraćaju poput prelaska ulice sa semaforom ili bez, ali ono što je kod njih najveći problem jeste vožnja bicikla i ugroženost u tom smislu. Uglavnom, oni kad sednu na bicikli, uglavnom tamo u naseljenim mestima gde nema, da kažem, biciklističke staze ili trotoara ili nešto, oni uglavnom bicikli voze po putu, što ni malo nije bezbedno. Dakle, potom ono što je bitno da budu osvjetljeni. Ako već voze bicikli, ne, naravno da ne bi smeli, takođe je bitno da budu osvetljeni, dakle da imaju svetlosne zaštitne sisteme, takođe uz prisustvo... Je li to i noću i danju ili samo noću? Tako je, i noću i danju moraju da budu osvetljeni u zavisnosti od vremenskih uslova. Dakle, ako je smanjena vidljivost na kolovozu, dakle, bez obzira što je dan, oni svakako moraju imati upaljena svetla. Takođe, ako nemaju ispunjen starosni uslov, oni moraju da se kreću uz prisustvo neke starije osobe. U proteklih 10 godina na teritoriji Republike Srbije oko 18.000 ljudi je izgubilo život na putevima, što jeste brojka koja nas primorava da radimo na prevenciji saobraćajnih nezgoda i nesreća, rekla je Marković. Mladi najčešće stradaju u saobraćaju zbog neprilagođene brzine, neupotrebljavanja sigurnosnih sistema poput pojasa i kaciga, vožnje pod dejstvom alkohola, ali i upotrebe mobilnih telefona. Što se tiče videoklipa koji smo im puštili na vršnjačkim edukacijama, vezan je za sigurnosne pojaseve, jeste da se u automobilu nalaze 4 osobe, 3 osobe su vezane, jedna osoba koja se nalazi iza vozača nije vezana. Posledica takvog sudara, koji smo mi njima, naravno klip koji smo im pustili, posledica je da je ta osoba koja nije bila vezana u automobilu se kretala kao ping-pong loptica i pobila svo troje ljudi. Tako da, korišćenjem sigurnosnih pojaseva mi smanjujemo posledicu saobraćajne nezgode. Centar za unapređenje bezbednosti u saobraćaju, osim što radi sa decom, u narednim danima će organizovati i stručne skupove za nastavnike i učitelje, kako bi ih dodatno edukovali u radu sa decom na temu bezbednosti dece koja svakodnevno učestvuju u saobraćaju, ako ništa drugo, onda bar na putu od kuće do škole i nazad.